Jimmy Barka, Paja i Jare, Petar Crni i stotina likova Outsidera, nesrećnika sa margine, kroz pero Gordana Mihića, postojali su autentični heroji. Imao je oko za životne priče i njegovi scenariji ostavili su pečat na sve. Sarađivao je sa najvećim rediteljima od Pavlovića i Crnog talasa preko Paskaljevića, Kusturice i mnogih drugih. Za njega kažu da je naš filmski Čehov, a pisao je brzo i lako. 90% stvari sam napisao tako što mi to niko nije tražio. Ovo je retkost za Stefana Prvovenčanog. Sa Emirom Kusturicom je retkost kad me on pozove za dom za vešanje, za Runačko brdo, Goranom Paskaljevićem. Imali smo producenta, ali većina drugih stvari je napisana tako što sam ja želeo to da napišem. I pisao sam i pisao, sad pišem seriju i završio sam je 10 epizoda. Nemam pojma da li će neko uzeti. Ali mene to zanimalo, ja sam to hteo da radim. Ja sam celog života bio čovek koji se ne bavi nekim stvarima koje su, neću da kažem, možda drugim piscima bitne. Svakom je bitan i novac i način kako će živjeti sve to. Ali mene nije to opterećivalo. Spreman sam i da nešto ne bude od nečega. Neka stoji. Važno je da sam ja to završio. 50 filmova, 19 serija je ostavio srpskoj kulturi. Kolege kažu da je otišao u legendu, a replike koje je stvorio zasigurno će znati i naredne generacije.